U prolećnoj sezoni emisije Radna akcija sa Tamarom pomogli smo 14 porodica koje žive na teritoriji zapadne i centralne Srbije. Uz pomoć lokalnih samouprava, kao i gledalaca, pratilaca koji su putem sajta stamaromuakciji.rs prijavljivali porodice, odabrali smo neverovatne porodične priče. Ovu sezonu obeležile su kuće sa veoma emotivnim zapletima, kuće koje su bile veoma udaljene od magistralnih puteva, kao i mnogo dece. Skoro sve porodice su bile višečlane. Renovirali smo oko 1500 kvadrata životnog prostora, pomogli 14 porodica, od kojih 60 dece. Uz veliku podršku lokalnih samouprava i privatnih firmi, sagradili smo i 7 krovova, postavili nekoliko plastenika, obavili dosta obimnije građevinske radove. Naša produkcija završila je prolećnu sezonu sa ukupno 214 renoviranih kuća. Počeli smo u selu Medveđa na opštini Trstenik, gde smo pomogli porodici Palurevići. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Igramo se malo. I treba. Ja sam Tamara. Aco. Drago mi je, Aco. Malo smo vas tražili duže. Verica. Drago mi je, ja sam Tamara. Da vidim, jao Bože, blizanci, vidi koliko liče, pa je li moguće ovo? Pa je li moguće ovo? Šta je ovde? A, spavate. A, ovde spavate. Jao, i koja milina. Pa čekaj, ovako poređeni svi. Svi? Jel' tako? Ej, pa hoćete da se igrate sa Lenkom? A? Da. Jel' hoćete? Ovaj, došla sam da vam kažem da ćemo da vam radimo kuću. Pogledajte kućicu vašu. Velika promena. Ogromna je promena. Naravno, imate fasadu, novu, nove prozore i vrata, oluke. Kuća će vam biti mnogo toplija i ono što je najvažnije od svega, neće biti vlage. Ovo nam je dnevni boravak. Ovde je onako baš jedno mesto za uživanje, za opuštanje, da gledate televiziju, deca da imaju prostor da se igraju. Napravili smo veliku trpezariju, a tamo možete da uđete i da vidite. Tamo je deo komplet normalna kuhinja. E, prelepo. Imate prostor da učite kako ko bude. Sigurno će se lako dogovarati. Kako ko bude imao domaće, on će tu da radi. Ima svako, ima svoj krevet, ove se normalno razvlači. I najvažnije od svega, imate peć koja će sobu da greje i da vam bude toplo. Ja, pa i porasli ste mi, da vam kažem, ti pogotovo. Nekako valjda je to sada period. Gde je Aleksandar? A njega je neko zvao i evo telefon mu je ostao tu, samo izletio iz kuće. Otišao da pomogne, verovatno. Sigurno je nekom otišao ili drugu da pomogne. I čim mu je telefon ostao u kući, znači da će brzo da se vrati sad za koliko ništa. Nadam se da ćemo da ga sačekamo. Mi smo uvek negde u žurbi, jer smo uvek negde... Gde nam je Lenkica? Na ovoj gradilištu, tu je u komšiluku. I ona hoće da vas vidi posle. Kako ste? Dobro. Kuća vam je lepa. Trudimo se koliko možemo da održavamo, što se kaže, kako ste ostavili da bude bar... Boga mi, ne da se je onaka kako smo je ostavili, nego je i bolja nego što je bila, pošto ste je ukrasili normalno. I osveštali smo kuću, dolaze naš sveštenik, sve smo to uradili. Divno. Je li toplo u kući? A, toplo. Toplo i dosta je drvo ušteđeno sad. E, to je Šporet važno. Cijelu kuću greje. Po potrebi, evo, založimo i kod decu u sobi, baš kad je bilo ono mnogo hladno, i cijela kuća kao parno grejanje dima. Ma samo mi je drago da ste dobro.
To je najvažnije. Dobro izgledate, sveže izgledate, sve kako treba. I to je najvažnije. Zatim smo se vratili u Voljenu Ivanjicu i pomogli neodoljivoj porodici Luković epizodi u kojoj je Lenka opet stekla neviđene drugarice. Ćao. Ćao. Kako se zoveš? Ana. Ja sam Tamara. Ili znaš ko sam ja? Da. Stvarno? Hoćeš da me vodiš kući tvoje? Da. Ajde, da mi pokažeš gde živiš. Dobar dan. Pa kako ste slatke tako? Hvala. Ćao, ja sam Ilka. Ja sam Tamara. Baš mi je drago što ste došli da nas obiđete, da nas posjetite. Kad je kuća napravljena? Pa to je napravljeno pre mog braka, nego što sam sudala za supruga. On je to sam stvarao, sam se borio. Ja kad sam se udala, to je sve nije bilo napravljeno, ništa ovo nije bilo urađeno. Posle kad sam se udala za njega, mi smo ovo malo počeli da radimo, da renoviramo i ovako smo započeli, tako ostalo. Ja sam došla da vam kažem da ćemo mi da vam radimo kuću. Baš sam srećna. I ja se nadam da su i devojčice srećne, odnosno da će tek biti srećne. Pa nego šta. Jeste spremne? Da. Srećno vam useljenje. Hvala puno. I srećna vam nova kuća. Hvala puno. Auj, kako je lepo. Jeli, sine, je lepa sobica. Kaži hvala, Tamara. Poljubi je, sine. Prelepo je sve. Baš je slatko. Idemo sad u njihovu sobu. Idemo sad u njihovu sobu. Da. Da. Moja je roza. Tvoja je roza. A ne znam kakva će njihova da bude. Pojma nemam. Pa ista. Pa ovo je možda bila moja. Ne, ovo je moja. Ovo je moja. Jel ti lepa sobica, sine? Ovo je Anina i Marina. Jest. Grli Tamaru. Grli je. Gili je, sine. Gde si, bre, srce moje? Gde ste, bre, srce moje lepe duše, moje male, joj. Najslađa stvorenja. Ovo će da bude mis sveta jednog dana. Ova je mis šarma, a ova je mis pameti. Kako si mi, Milkice? Dobro. Dobro nam došla. Očuvali? Jao, pa jeste vi to skuvale ručak? Da, da. I jao, i torta? Da. Jao, pa jao, bože, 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 bože. Kakve su vam sobe? Ajde da vidim. Ajde da vidim. Ajde da vidim. Ajde da vidim. Jao, viš što je lepa sobica. Jao, viš što je lepa sobica. A druga? I ko ovdje spava? Ana i Marija. Ana i Marija. A ti? Tamo. Ti tamo, preko puta. Ajde vidi. Jao, Ana Marija. Lena, leti si, bada, ti si ovdje, bre, devojka prava. Joj, divno. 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 Len, kao sve sredi. Ovo sve Lena. Što se tiče toga, sve Lena sredi. Stvarno? I ja. Ona je ovo jutro sve sama. A ti joj rasturiš. Sama došla, očistila, ribala, sve. Namestila krevete, sve sama. A i uz pomoj seke. Bravo. Inače, cele epizode su mi čuvale Lenku, one Lena pogotovo, ali baš ste se divno družile i na tome vam hvala. Jel ste mi vi dobro? Da. Jel ste srećne? Da, da. Vas ne moram ništa da pitam. Još ti ostaje ograda malo da središ. Korak po korak. Malo da, korak po korak. Eto, sad smo uradili tu garažu, malo sad korak po korak ogradu i borimo se. Ma, hvala Bogu, milina jedna.
Posebno nas je sve pogodila sudbina i karakter žene Fatme iz zaseoka Živinice. Koliko je neobično selo i mesto gde se nalazi kuća, toliko je i neverovatna životna priča i čitava akcija u narednoj epizodi iz Priboja. Pa pogledaj kakva vam je kućica, kao bombonica. Boja je baš neobična. Svi smo yes. sada koji su rađeni. Boja je baš kako neobična. Kako sviđa. Jeste bili uzbuđeni sinoć? Ja cijelo noć nisam mogla spavam, ja sam budio. Nije, ja sam jedno čekala da bude gotovo. Stvarno, ja nisam mogla da spavam. Znači, ja sam učetila spavam. Ja sada jedem. Sad trebam spavam. Probudim se i opet. Dnevni boravak vam je ovde. I naravno, ovo se rasklapa, mogu dvoje, troje da spavaju. Ovo se takođe rasklapa, može jedan da spava. Peć ovde koja greje kao luda. Jeste, tako da će vam ovde biti toplo. I tu smo vam stavili televizor. I tu ima peć, što je vrlo važno. Tako da... Mi smo mislili da ovde budu stariji, ali vi ćete se rasporediti kako budete hteli. Jel može? Može. Spam gore. Tamo nijemamo dole lepe jastuke. Pa je lijepo i baš nema veče. Samo hvale. Eto, baš mi je drago. A onda smo vam ovde napravili veliku kuhinju i trpezariju. E, to je već. Ovo ste sad... Ha? Ovo ste sad pokidali. Evo kad nam je Fatma sposobna, kao što jeste, ima malinu. I kupila žena kravu. Krava lepa kao lutka. Mnogo si lepa, da ti kažem. Mnogo si lepa. I idemo da ih vidimo. Čuli smo se sa Fatom, kažu da je imala strašno ozbiljnu operaciju, da je bukvalno jedva preživela. O duše, moje male, gde si ti, meni momčino jedna lepa. Zdravo, Zlata, kako si? Sad si slavča. Tiho ćemo, ajde ti. Opet i spava. Neka spava. Kupila si kravu? Jesam. Kad? Pa skoro. Svaka ti čast. Zimu sam je uzela i to pa. Svaka ti čast. Trudim se da naumim. Bravo. A čekaj, ovaj rizlova ispred. A to sam doćela pre nego što ću zaglaviti u Beogradu bolnici. Doterala da to uravnjam, da napravim plato, da se silazi tu pravo pred kuću. Ja si prešio put. Aha. To sam uzela preko Šumske, jer su ljudi koji nasipali put i svetla sam, pitala se može. Kada je cool da vidim sa Šumskom, da mi daju dva kamiona i dva kamiona su teroristova. Svaka ti čast. A čekaj, ajde mi, molim te, kaži, ili vas služi kuća? Super. Toplo vam je, lepo Toplo. Vam je. Radiš, naravno. Pa moram biti borac. Moraš da budeš borac. A kaži mi sad, kad se oporaviš malo, šta ti je u planu da radiš, da napraviš ovaj put? Pa da napravim ovaj put i da proširim tamo štaluku što sam naumila. Jaoj, bravo. To mi je još trajem ti, to sam već, bila sam već naumila da je do sad postavim, da one iz Priboja prebacim, što mogu da je prebacim, tu da je postavim, ali me ovo podruhitilo, to je skoro mjesec dana tu spori. Da, znači krava će biti u štali? Tamo je, onda sam zaprivremeno napravila, za kratko vrijeme sam zaprivremeno napravila, tu je prezimila, opet nije loše i to. Dobra je, jesam malo starija, da sam mogla, mislim, da sam imala mogućnost, ja nađem mlađu i to drugačije, ali naravno 5 godinama, ali može još koju godinu da izdejam. Super. A kuce si podelila? Kuce sam razdijelila, samo im je majka ostala, ona je tu u čuvanju, nemeće. Ona je tu, ona je drugi na njegovom gazdinstvu, ova ovde. Samo napred, deco. Samo napred, kao mama, tako i vi i... I tako ćemo kroz život. Posle Priboja na redu je bila još jedna izuzetno emotivna priča porodici iz sela Tolić, opština Mionica. Mnogo smo se lepo družili sa neodoljivom decom Miloša Jovanovića. Dobar dan. Dobar dan.
Joj, izvini, maca, sam poplašila. Zdravo. Zdravo. Gde vam je tata? Gde vam je tata? Otiše da se će drva u mionicu. U mionicu? Da. Kako se zoveš? Ana. Ti si Ana? Sara. Ti? Sara. Ti? Joj. A ti kako se zoveš? Petar. Joj. Pa ne možemo da vas nađemo, tata. Da je moguće. Ajde, ti mi kaži. Papa, uzemem babu kuću. Naš arhitekta je nekako logički odvojio Peru od vas dve. Ali vi možete da se podelite kako želite. Možeš ti da budeš ovde, a njih dvoje tamo. To ćete se već dogovoriti. Jel važi? Da. Šta je važno? Važno je da imate radijator. Važno je da ko bude bio u ovoj sobi ima svoj radni sto, svoj krevet, normalno društvene igre. Mnogo igračaka ste dobili od Dunav osiguranja. Vidjet ćete kako budemo odmicali, ali gledali smo da svako ima svoj kutak. A ti se sviđa? Da. Ovo je predivno. Ova soba je malo veća. Ima peć, da možete, vidjet ćete s dve strane da grejete kuću. I naravno, oba ova kreveta se razvlače, tako da dvoje i troje mogu da spavaju. Hvala vam, ne mogu se zahvaliti vama nikad, da bi onaj 1000 godina živjeli svi. Jo, hvala vam mnogo. Pa, gde ste? Gde si, srce moje? Joj, zdravo, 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 zdravo. Kako ste mi? Dobro. Dobro? Pa, gde si ti, vrej? Ušto ti miriše kosa, divno. Hvala. Miloše, dobar dan. Da, dobro nam došli. Jao, bolje vas našla. Čekajte da vidim što vam je lepo dvorište sad. Vidiš, ovo sam osekao, ono, smoku sam isekao, višnju, sve sam spremio, počeo. Lipu sam okreco. Bravo. Jao, vidi skroz, tako je. Okreco. Jao, i divno. Ajmo gore da vidim kako vam je. Jao, i što je lepo. Kako ste ovako u kući? Je li vam lepo? Hvala na pitanje. Da. Super. Da što ne čuje? Oni se navikavaju ovde, ja sam dol. Pa dobro. Ja sam rekao, ovo je vaše gore, moje je dol. Pa onda, Boga mi, održavaju svaka čast. Jel njih dve to... Kritika svaki dan. Dobro, dobro, ti srce. Kao ti sada. A kažite mi, molim vas, kuvanje i to spremanje hrane, zajedno to radite? Dole sam ja kuvam to, dole. Dole kuvate? Da ne bi ovde, ipak... Nećete da... Pa ne bi, ipak, kad može dole već ima, a dole već nože vatru i sve, da... Da. Zašto bi onda, ajde, kad nože vatru, malo se ogriju, da zimu malo podlože vatru i ugriju se i to je to. Kakve su bile emocije kad ste gledali epizodu? Plakali smo celu. Majke. Ja sam njih najurio gore da dođu, nisam dao da ostanu samo. Da bi ti mogao da plačeš sam. Jel ovaj će da presvisne, ako bude vidio mene da ja plaču. Da. Da. A je li vam bila lepa epizoda? Jeste, i nastavnici su govorili da je bila jako emotivna i da su plakali. Jovanovići, moji dragi, samo da ste mi, samo da vas zdravlje služi, da budete dobri i da budete nasmeni. Zatim smo bili u Mrčevcima kod Lalovića. Teška porodična priča, borba za egzistenciju i lečenje dece, a dočekali smo na kraju i rođenje trećeg deteta, malog Andreja, koji je život dočekao u mnogo boljim uslovima. A Milo i Tanja su počeli da rade za sebe od svoga zdinstva. Prisustvovali smo pravom porodičnom preokretu. Dobrodošli! Bolje vas našli.
Bolje mi vas našli. Pogledajte kakva vam je kuća. Hvala Bog te vidi šta je. Pogledajte vi ovo. Jel ti se sviđa? Opa. Uha, brale, uha. Ovo ne liči na naš hodnik. Šta je ovo, Bog te vidi? Šta je ovo? E, vidi krevet kako ti je lijep. Wow, vidi. Ovo je vrh. Vidi ti ovo, nemam riječi. Ja sam bez teksta. Bože, hvala ti. Ne znam na koju stranu da gledam. Ništa mi lepše nema nego kada vidim toliko novina u porodici nakon hvala. Renoviranja kuće. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Dobrodošao mali Aki. Dobrodošao mali Andrija. Kakva je beba, jel poslušan? Dobar je, malo plače više za zubiće, ali dobar je. A, sada je faza zubića. To da. A malo je poluku na tašu pa je šmizla. Počeli je kašića polako sad. Dobar je. Kupili ste krabu. To su nam moji poklonili iz Crne Gore. Bravo, divno. I pravite sir? Da, da, puno masni sir, od toga i živimo trenutno i ono, ide nam fino, hvala Bogu. Joj, bravo, svaka čast. I imamo prodaju gore za Beograd, tu Milovanovac Gornji, malo u Čačak i to nam je to. Bravo. Kako vas služi kuća? Vrh, ono što bi se reklo, nismo potrošili 5 metara drva zimus. Ozbiljno. Doduše, bila blaga zima, ali toplo je. Sve je funkcionalno. Ovu smo pećku tamo jednom, ako vjerujete, založili. Pa verujem. Čisto da probamo. Da. Samo smo tamo vrata zaključali, druga zbog nje. Aha. Zbog nje, jer izađe nam napolje ode. 20. aprila je prohodala i sad ne možemo... Već smo se tanira malo. A bravo, hoda, odlično. Da, da, da. 20. aprila je prohodala. Hvala Bravo, Marcovi. Opustila se i pravi kaos po kući. Nema šanse da sredim. Bravo, ona je svima dobra. To je... Čekajte, pa sa troje dece kako? Kako, pa to ona? Molim, Marcovi. Ona ti daje da ti nosiš kući. Da. Da. Poklonila mi je pomoranđu. Hvala, ljubavi moja. Hvala. E pa, neka ste mi Lalovići moji, živi, zdravi, da vas bude što više, da ovaj, lepo možete da živite, da radite i da vam dom bude ovako topao i lep i da budete divni i vredni. Hvala vama. Još jednom vam i hvala Marku koji nas je preporučio za vas i sve. Hvala svim ljudima koji su pomogli ovo sve. Je li vam lakše? Jeste, mnogo. No. Jeste nego šta, no. Bar više o kući ne mislimo, sa samo na djecu skoncentrisani. Zatim smo došli do Žakline i Aleksandre koje su se zaista obradovale što će konačno dobiti svoj prvi dom u životu posle mnogo godina muka. Dobar dan. Izvinite što malo kasnim. Tamo vam posla. Ja tamo vam posla, nikakav problem što ste kasnili. Ja sam Aleksandra, drago mi je. Ja sam Tamara. Ovo mi je majka, Žaklina. Ja sam Žaklina Milovanović, drago mi je. Mi smo se malo smrzli. Od jutra ste. Jesi, zato što je subota i nema prevoza izmjernice za Valjevo, pa smo došli baš ano. Da, da. Radničkim autobusom. Vi ste u suštini kupile, mislim, kupile golu kuću, da. Da, jest. Struja nije sprovedena, ništa nema. Struja, voda, kanalizacija, ništa. Da. Prosto nju ste mogli da priuštite... Da, nju smo mogli da priuštimo. Drugo nismo mogli da priuštimo jer razumno. Njenog iznosa penzije kredit je bio dozvoljen 10.000 evra. Da, razumno. I onda za tih 10.000 evra uzeti ova kuća. E pa ja da vam kažem da ćemo mi ovo da vam sredimo. E pa to kad smo dočekali da dočekamo. Niko neće, tvoj stric neće smeti da nas ucelji. Ne, taman posla. Bićete... Ja sam to zbog nje i uzela. Uzela. Tu smo imali veliku pomoć lokalne samouprave i dobrih komšija, pa je akcija bila velika i uspešna, a stigli smo i da imamo večernji izlazak i to kakav. Sorry.
Foti dofo. Jeli mazo. E, ide pa da se mazi. Pa gde si, bre, ti mala, bre, kako si, bre? Jo, pa da. Kako uživate. Jeste, gde si, Tamara? Pa, evo me, e, nemoj to stajati. Ma, uopšte nisam umorna, vas kad vidim. Kako ste? I mi kad vas vidimo. Ja, ko ti je došao to? Ona uživa, ljubimica moja. Moj pas. Kažite vi meni kako ste. Odlično. Mi, super. Super, još se navikavamo da je ovo naše. Verujemo. Da. Pa jel sedite napolju? Da, zato što je da, ja meni je ovo za mene Emilina. A kažite mi kako vam je u kući? U kući je... Prostora koliko hoćeš. Lepo se spava, miran san kad znaš da imaš nešto svoje. Jel možete da uživate? Možda se uživa. Mislim, pogotovo zato što je naše isto... primetila se razlika, mislim, ušao si u veći prostor nego u kom si bio. Jeste, to da. Slobodnije je kretanje, to više da. Je prostora, ne znam, kao iz nekog sna. Ne možeš baš da se navikneš. Drugačije. Skroz da je tvoje. I sad je baš ono prava kuća, mislim, na dušu svoju, mislim, i vlastnost i to. Kakva je bila jadna. Ja kažem kako je lepa, sad se obukla, dobila je prozore, dobila je fasadu, a još je dobila i vlasnike svoje. Sad ona i dušu, peva. Ono što kažeš. I treba da peva. Da neko živi u njoj, sad ona ima osjećaj pripadnosti. Da. Za sveću više ne treba. Samo ti je ovo potrebno svoje parča zemlje. Da imaš i da imaš sve neki stabilan život. A sam prostorom oduševljena, oduševilo me. Apsolutno. U opštini Čačak pomogli smo porodici Krivokuća u selu Zablaće. Imali smo veliku pomoć komšija, donatora za veliki plastenik i pomoć udruženja Dodir iz Čačka za smeštaj porodice u privatan smeštaj. Mnogo ljudi dobrog srca se opet udružilo da bismo pomogli jednoj mnogočlanoj porodici sa mnogo problema. Čuje se ručak kako se krčka, to je baš lepo i uvek divno videti. Kako te služe sudovi? Super. Zadovoljna sam, stvarno su ekstra efikasni. E, baš mi je drago. I uopšte kako? Ajde, prvi utisci. Kupatilo... Služi, sve kako treba. Sve. Je li vam toplo? Jeste, mi ne ložimo uopšte, niti koristimo grejanje. A toplo je u kući, no stop držimo i prozore otvorene, verovatno i stvar izolacije i svega. Sigurno. Niti koristimo grejanje, niti ložimo ništa. Jedino što je električni kad kuvamo ručak i to. I ja mislim da se i od toga dosta kuće zagreje. Meni je preko cijelu noć otvoren prozor na kip. Eto, vidiš. Baš je toplo. Jel vam lakše? Baš je toplo. Da. E, a sad mi kažite ovako, molim vas. Imate plastenik, to znam da je bila želja. Šta ste sadili? Za sad u njemu trenutno imamo paradajz, krastavce i papriku. Pa ćemo kasnije još dodavati šta treba. Dobro, bravo. Za sada toliko. Baš mi je drago. Pa polako. Korak po korak, Krivokuće moje. Moramo da idemo. Korak napred. Po korak. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, dođite? Joj, što ste slatki, dođite da vas... Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Ne verujem da ste vi. Jeste se izradili? Da. E, dobro, sad možemo lepo da uđemo... Može, na miru, hvala lepo. Divna epizoda u starom Trsteniku kod Stopanje još jednom je pokazala podršku lokalnih privatnika i divnih komšija koji su nam se našli na licu mesta. Pomogli smo porodici Miletić, divnoj Jasni, a Andriji i Veljku, skromnim i dobrim momcima, obezbedili i ozbiljne bicikle. Ruku na srce, stigli smo i da uživamo u divnoj hrani po kojoj je ovo selo nadaleko poznato. Pa dobro, srećno vam bilo. Hvala puno. I izvolite. Ovo je vaša soba. Velika, dva prozora. Lepo gledate na, onako, i na dvorište i na ulicu. Svako ima svoj krevet. Može da se razvlači, može da se... Normalno da se razvlači, da lepo da svako ima svoj krevet. Ali i da vam bude dovoljno velika soba za dnevni boravak neki. Imate vaš televizor.
Mama ima svoj i vi imate svoj. To moram da kažem, nemamo to često. Vašu peć da grejete ovu stranu kuće, da vam bude toplo, divno. Jel smo ispunili očekivanja? Jeste. Jesmo? Dobro. Ovo sad ovako ide, ovo izgleda sad ovako. Ja ne verujem, znači. Prelepo. Prelepo. Molim te, pogledaj kuhinju. Prelepo. Da vidiš, prva ti uđi, pa onda i vi, momci. Strašno smo ponosni na kuhinju. Prelepo, znači ja sam bez reči, bez reči. Kako sam je maštala, znači zamišljala da je imam nekada, znači bukvalno je tako. Stvarno. Da, hvala puno. Kako ste? Dobro. E, bilo društvo na useljenju, to pamtim. Je li ovaj bilo slavlje posle? Jeste, jeste. Dolazili su nam i prijatelji i rođaci. Stvarno je bilo lepo. Onako rasporedili smo dan za danom. E, pametno, pa naravno, tako i treba. Tako smo uradili, ali imali smo dosta gostiju. E, to mi je drago. Svi su oduševljeni, svima se sviđa. I svi su nam doneli poklone za useljenje, tipa od šolja, ćebad i jastuka. Super. Tako da je ono što je falilo, taman je... Taman. Da. Taman. Jel ste gledali epizodu? Da, da. Jesmo, ja sam dušu i reprizu. Vraćala sam ponovo, pošto sad imamo tu mogućnost. I onako, pošto je prvo ovo veče kad je bilo emitovanje, to je bilo ono tišina. Da duše, ja sam ovako radila, znači, kao na sebe. Ali dobro, dobro je. Je li vam lakše i bolje? Jeste. To je moje pitanje jedino i on, to je stvarno ono što me zanima. Je li vam to prosto, lakše i bolje? Da. E, dobro, drago mi je. I ja vam želim svu sreću. Hvala puno. I da imate mnogo razloga za osmehe, da budete bezbrižni i da budete zdravi. Hvala puno. Ovoj kući fali sve. Znači, nema šta da je ne fali. Nemam kupatila, nemam znači, vodu, nemam kanalizaciju. Veliku akciju imali smo i u selu Goločelo na opštini Koceljeva. Opet, zahvaljujući lokalnim privrednicima i divnim komšijama koji su se svakodnevno uključivali u akciju, uspeli smo da uradimo nov krov, kanalizaciju i da uvedemo vodu u kuću kako bi ovići prvi put imali kupatilo, a porodica bezbrižno nastavila u bolji i lakši život. Imate novu fasadu, imate novi krov, oluke, sve vam je novo. Stolarija, jednostavno kuća je praktično nova iz polja, a vidjet ćete unutra kako je. Jel ste spremni? Da. Jesmo. Sve je novo. Drugačije, novo. Vidi kako su ti, čekaj, drugarice napisale, pa da... To mi je već rekla kad smo se... Jest. I imaš novi komplet pribora za školu. Tako da, baš možeš da uživaš. Jel ti se sviđaju boje? Da. Baš tako su vesele i skroz je... skroz je drugačija soba. Da. A si srećna? Da. E, dobro. Jo, Bože, što vam je lepo u kući, ne mogu da veru. Joj, Slavko, naš emotivac, ja znaš da si jedan od najemotivnijih ljudi koje smo imali u ovaj emisije, znaš? Te si, Vanjice, srce moje. Jel voziš bicikl? Da. Neću da ti prilazim zbog njega, Veljka. Sedite mi bukvalno na... Samo kratko. Vi ga tako nulite. Kako ste mi? Dobro. Super. Super? Super. Kako je bilo useljenje? Kad smo otišli, ste se veselili? Jesmo. Bilo je i komšija i svega. Znam. Znači sve.
Dobro, kako ste zadovoljni kućem, ajde super. Kažite mi. Ekstra. Kako je tebi? Meni je super. I veliko predpostavljam. Je li ti lakše? Jeste. Dobro, znači zadovoljni. Zadovoljni i prezadovoljni. I hvala emisiji tebi i ovim ljudima što snimaju. Hvala svima od srca. Majstorima. Drago mi je, mnogo mi je drago što ste srećni. I mnogo mi je drago što je tebi lakše i što je vama lakše i što će vam tek u stvari biti lakše i lepše. U Koštunićima smo pomagali neodoljivom Radovinu i njegovoj deci. Pomogli su nam opet komšije i lokalna samouprava kako bismo Radu sproveli kanalizaciju i sredili sve nedostatke u kući. Dodatni problem predstavljao je nebezbedan mostić do njegove kuće, ali smo i tu prepreku nekako prevazišli uspešno. Kako ste? Mi smo super, ti? Uzbuđeno, dobro. E pa bravo, čestitam, čestitam novu kuću i želim vam sve najlepše. Hvala vam, sad se pitajte. Daj se, bre! Jel vam se sviđa? Da, vidite kako je lepo. Kakva je ovo ovde stolica, kakva je ovo boja ovde? Za koga je ova stolica ovde? Je li Lenka? Gledaj kakva je, je li ona neka boja koju ti voliš? Da. Rozu boju, pa da, mačak. Trudili smo se da rešimo sve probleme koje je kuća imala, da vam kuća bude puna vedrih boja i da stalno imate osmeh na licu. Jel važi? Dogovoreno? Zaboravila sam koliko vam je lepa kuća. Koliko vam je čisto, koliko vam je divno, kako ste? Dobro, hvala Bogu. Dobro, super. Da. Jel ste vi srećni? Da. Jel ste zadovoljni sobicom? Bili ste mi tihi na useljenju, pa sam se uplašila, ali dobro. Postideli su. Postideli su se, ali sada jel ste se malo navikli? Da. I zadovoljni ste. To mi je važno. A za tebe ne treba da pitam. Dobro, hvala Bogu. Kuću smo sad sredili i sad idemo dalje. Znači, da, bravo, da, da. Bravo, Rade, pravi si primer. Predivnog roditelja, imaš divnu decu, razlog da se boriš i ja vam želim od srca sve najlepše u budućnosti, da budete dobri đaci, da imate puno društva, da imate puno razloga da se radujete u životu, da se smejete i tebi zdravlje pre svega. Hvala. Pa onda polako. Hvala vam od srca i mi vama želimo sve najlepše i sve, celoj vašoj ekipi. Ja sam puno radio na gradilištu i radio sam sa svakakim ljudima, ali kao sa vašom ekipom, tako da nisam. Znači, ja sam mogao da radim, iako je to moja kuća, znači što kaže Žarko, sam želeo da se završi i uradi, ali sam mogao s njima da radim i dan i noć. Znači, takvi su uigrani ljudi, ekipa cela koja radi fenomenalno. Svaka čast, nema što kažu, baš prezadovoljni smo i presrećni zbog svega, verujte. Mnogo vam hvala. Hvala i vama. Veoma udaljena porodica iz Donjeg Dubca kod Lučana okuplja možda najveći broj privatnika i javno komunalno preduzeće Gornje Dragačevo. Uredili smo pre svega put do kući. Zatim zamenili krov, napravili kanalizaciju i sredili celu kuću za malu Magdalenu koja je svima ukrala srce. Jedan cvetić bio, kad su došli mali, reptilici stali na mali cvetić. Sa njom smo otišli prvi put kod zubara, frizera i u buduću osnovnu školu. Pokušali smo što više da je ulepšamo život u nedelji koju smo proveli sa njom. Dobrodošla, ljubavi, u tvoju novu kuću. Jel da, da je lepa? Da. Evo šta smo uradili. Znači, napravili smo novo brvno i put smo vam ovde sredili, nasuli s celom dužinom, barem ovaj deo ovde, da vam bude mnogo lakše. A ja bih htela da vidim unutra. Ja jedva čekam da te uvedem unutra. Idemo ove sekunde, jel važi? Važi. Ajde.
Ja sam imala ideju, odnosno naš Aleksandar je to tako namestio da ovo bude srce tvoja soba pre svega, po ceo dan, od ujutru do uveče, a da tata kada dođe, umoran sa posla, ovde može da spava sa ćerkom u ovoj sobi. Imate dva ležaja, ovaj dvosed se normalno pravi u krevet i ova fotelja se takođe pravi u krevet. Ja ću ovo da otvorim. Ma Maco, ti možeš da otvoriš šta god želiš. Ajde ovo ću. Može. Ajde, molim vas, pričajte mi otiske. Ekstra, super, baš ja sam prezadovoljan. Da li si se naigrala sa svojim novim igračkama? Ili da. Se još igraš? Još se igram zato što ja volim igračke. I treba da voliš. A kaži mi, ovaj, drugarice, jel su ti videle sobu? Da. Jel im se sviđa? Da. A jel tebi lepo, Maco? Da. Jel vam lakše? Kako ne? Spavao sam, što kažu, kamen sa srca. Da li vam je lakše korišćenje kuhinje, kupatila? Sve dok se malo, to nije baš sve, ali sve polampo, ne možeš momentalno da kaže. Da. Navihne se da prođe. Mora da prođe neko vreme. Da. Dobro. E, dobro. Drago mi je da vam je lepše, lakše. Ja vam želim, tebi pogotovo, srećan početak polaska u predškolsko. Pa onda u školu. Dobro. Da imaš mnogo drugara. Da se puno igraš. Dobro. Da učiš i da budeš srećna. Još da kažeš teti šta da budeš kad porasteš. Doktorka. Opa, bato. To je rekla. Bravo. To je rekla. To je bravo, srce. Bravo. Usledila je još jedna teška epizoda, selo Strmovo kod Bajine Bašte, takođe je bilo veoma udaljeno od magistralnog puta, ali baka Tomka, deda Radojko i mala Tomka zaslužili su sav naš trud. I ovde smo imali pomoć lokalne samouprave, komšija koji su traktorima prevozili robu, pa smo Adžićima uradili novu septičku jamu, ceo krov i sredili ceo enterijer kao i uvek. Potrudili smo se da mala Tomka ima najlepšu sobu u selu, a da nama bude lepo, potrudio se domaćin hotela Pistać pored Drine, kao i cela osnovna škola i Tomkina nastavnica da uživamo u lepotama opštine Bajina Bašta. Ovo moguće, da je ovo naša kuća, bebo. Ovo vam je divno, jedno predsoblje, božanstveno. Baš je lepa. Je lođe, hvala. Ovde smo vam stavili malu trpezariju jer imate veliku kuhinju. Vi ste to lepo projektovali sami, bili ste mnogo vredni. Vi vidite ovo sad. Pogledaj kako je moderno ovo. Sve je lepo. E, baš mi je drago, zlato. Pa da li je ovo naša kuća? Idemo za bako. Vidi kako je to predivno, vidi. Pogled je fantastičan kad vidiš šta je, kako je. Nema šta da kažeš. Baš je lepa soba, stvarno. Ovo nije moglo ništa lepše da bude. Bebo, pa, joj Bože, je li moguće, bebo? Baš je lepo. I ti imaš srce peć da te greje? Imaš sliku, sećaš se? Da, koju se, si dobila? Pa si htela zvezde da budeš sve što želiš da budeš u životu. I da znaš da ti ni nebo nije granica. Mnogo ti hvala. Nema, na čemu, srce moje lepo. Pobednik udaljenosti kuće od opštine koji pripada sigurno je selo Radoševo. Takođe i obim Radova. Ali porodica Gordić iz Arilja je jednostavno sve osvojila svojom toplinom i ljubavlju. Put je bio užasno naporan, koji se prelazio svaki dan. Imali smo velike pripremne radove, radili smo ceo krov od 140 kvadrata, ogromnu kvadraturu fasade i opremanje kupatila i kuhinje, pravljanje septičke jame. Naravno, sve uz pomoć lokalne samouprave i privatnika ovog kraja. Jako je lepo? Jako lepo. Da.
Nije da lepa, liko nego... Prelepo, prelepo. Prava kuća pod jednim krovom. Ono što je najvažnije. Zaista nemam riječi za ovu lepotu. Kako je dobro. Ovde će da bude Sneža, tako je. A ti kada nam dođeš, ako te primi sestra, možeš da budeš u ovoj sobi, budi dobar brat. Šta da ti kažem? Jao, kakva je kuća. I mi smo zatečeni, znači. Pa stvarno da čovjek padne u nesvest. Baš tako. Šta ti kaže drugo? Što niste najavili doma, da se malo... Da je jako lepa kuća. Da je lepa? Da. Jesi ti zadovoljna? Da. Mislim, tebi je brat u Užicu, pa praktično imaš svoju sobu. Ovaj, vama? Pa, baš je lepo. Lepo je. A jel dobro, nije prošlo mnogo vremena, zato što smo nekako u kraju, nismo mogli da vam ostavimo i više vremena, pa da mi možda imate više utisaka, ali goste, pretpostavljam, primate non stop. Tako je, tako je. I šta kaže ljudi, je li mi se dopad? Oduševljeni su, znači, oduševljeni su isto kao što kaže i mi, znači, ljudi ne mogu da veruju, znači da... Da ovolika kuća, znači ovakav objekat možda se uradi za 5 dana. Dobro, malo smo radili duže ovu kuću, krov je bio priprema, bilo je svega. Ali ona suštini, da, naša emisija jeste 5 dana. Prvo ja nisam mogao, nisam deruva. Dok nisam ovaj uveđao se. A jel koristite kuhinju, kupatilo, jel funkcionišete? Sve je, znači u besprekornom stanju. E baš. Super, super. Kao šlag na torti, sezonu smo završili potpuno originalno na Pešteru u sred vojne vežbe Vihor 2024, gde smo u selu Buđevo pomogli porodici Novčić. Marko i Ljulja, kao i njihova deca, su sve vreme bili sa nama, radili smo krov, uveli kanalizaciju, potpuno promenili izgled kući. Bili smo na pijaci u Karajukiće bunarima, naučili kako Vojska Srbije pomaže lokalnom stanovništvu, imali čas da vidimo pravu pokretnu poljsku kuhinju, ali i da se hranimo zajedno sa vojskom. Sve u svemu, Novčići su dobili novi dom, a mi doživjeli predivno iskustvo u saradnji sa Vojskom Republike Srbije, na čemu smo im beskrajno zahvalni. Kao i uvek, na kraju sezone porodice smo okupili u Ivanjičkim konacima koji su nas divno ugostili. Deca su mogla lepo da se upoznaju i združe, da se razmene kontakti, porodice malo da uživaju, a mi da se još jednom sa svima vidimo i podružimo i da ih na kraju pitamo opet kako su i kako će nas pamtiti. Kako si mi, Maco? Dobro. Ađići moji dragi, kako ste mi vi? Super. Ajde, pričajte mi malo utiske. Kako ti je u novoj kući? Odlično. Čime si najzadovoljnija? Svojom sobom. Dobro. Ali vama lakše? Ekstra i preko više ekstra. Ono, znači, to je do neba gore. Ne može dalje. Jel primate goste? Imali smo goste puno, ali prelepo. I svi su prezadovoljni. I dalje primamo goste. E, pa to mi je drago da čujem njihove utiske. Svi su prezadovoljni. Ne možemo da verujemo za 5 dana onako u kuću da uradite. To je za pohvalu. To je, znači... Pitaju me kako... Je li vam lakše? Da. Puno lakše. Kako rade majsteri, kaže? Rekao, nisu majsteri, to su mašine. Ja nisam bio sa njima, ali to su mašine. Za 5 dana oni da to kompletiraju, nemaš primetbe. Lepo je. Ekstra. Zahvalni ste. Ostali ste nam u srcu. Ne znam se ko je više. Znači, cela ekipa, svi ste fini. Hvala vam mnogo. Nama je prelepo. E, baš vam. Još ne možemo da verujemo. Ne bi čovek verovao da smo vas uselili pre neki dan po snegu, što vi kažete, vi ste na sneg navikli, a evo kako je sada vreme. Bukvalno iz nedelje u nedelju, bukvalno pre nedelju dana smo ih uselili i sad se nalazimo ovde, maltene, u sred leta. Kažite mi, molim vas, utiske društva o kući. Pa ekstra, sviđa mi se sve kako ste uradili.
A da li ste uveli posle folklora drugove, drugarice u kuću? I šta oni kažu? Pa lepe kuća i sviđa im se. A vi? Večera zalazi ponovno. Prezadovoljno. Prezadovoljno. Nešto si mi se namrštila, valjda je zbog sunca. A ne da... Jel jesi zadovoljna stvarno? Da li ti je lakše? Lakše. To je bila poenta čitave priče. Da svima vama bude lepše. I da vam bude lakše. I da se vraćate kući i da boravite u kući nekako prosto da vam bude lepši osjećaj sam. Da. Jel ste vi dobro? Jesmo. Vojna vežba gotova? Gotova. Otišli vojnici? Polako. Polako odlaze i sad je put otvoren. Boga mi, baš je bilo veselo snimajući vašu akciju, ali dobro. Kako ste mi, kažite? Evo, borba. Borba. Borba svaki dan. Šta kažu u Beogradu? Doktor kaže, ne može ovde ništa da rade, ne žele da rade, kaže ovde, ne bi kad rade. Kaže ona kao, ne može da raste više. Aha. I da ostalo da prati. Ja sam rekao njima, rekao, doktor, ja ne sumnjam u vaše stručnosti i vaše znanje. Ali kad vodim Peru za Nemačku da povede Minju, pa da taj doktor Koler pregleda, da vidi i nju, može li da uradi šta ili ne. I on kaže, nikakav problem nije. Što se nas tiče, mi ćemo sve potpisati, znači sve ćemo popuniti papire, sve što treba, kako treba, znači ništa sporno. Da ide i ona. Da ide i ona. Ako se zakaže operacija. Jasno. Znači mi ćemo dati predlog za socijalno da se preda i to ovako. Da li će proći, da li neće ništa. A Sara je... Sara je istotu majku i deti, zbog pritiska. Zbog pritiska. Da. Vi ste baš pravi primjer kada pričamo o svemu, koliko se život menja i koliko život treba da cenimo, koliko zdravlje treba svima nama da bude samo na prvom mjestu. Samo zdravlje, rekao sam, svak treba samo da gleda na zdravlje. Drugo, bogatstvo, sve, to je nula na odnosu na zdravlje. Jeste. Ljudi umeju da poštuju i da cene zdravlje dok ga nizu. Jeste. Ovo dete nije naše iz ove porodice, ovo dete nam je iz Ivanjice, ona je naš domorodac ovde. A ovaj Daca, naša, pogledajte, molim vas kako izgleda predivno. Mama, petoro dece, stigla si da se ofarbaš? Pa morala sam malo nešto za promenu. Svaka ti čast. Jel ste dobro? Pa dobro sam. Jel se navikavate na kuću? Da, još uvek. Još uvek. Lakše? Jeste. To mi je drago. To mi je drago. Mnogo lepo izgledate svi. Moram da kažem to. Stvarno, mnogo lepo. Hvala. Ja od moje Fatme isto dobijam poklon. Mnogo ti hvala, vidi cveći. Što si hvala? To je malo znak pažnje. Lepa si mi, bre, baš. Pa, malo. Samo kada izađeš iz kuće i kada nisi... Pa, znaš kako, kad te nevolja nagna si vezan za kuću, onda malo okreneš pažnju na sebe. Pa, i treba. Često te pominjemo i super su reakcije bile, da ponovim još jednom na tvoju emisiju. Dive ti se ljudi, a mi prepričavamo kako voziš i dalje. Kakav si sjajan vozač. Pa i dalje, ovo me sad malo omelo i to me malo spojilo i za mnogo radova i za sve. I da vozim ne mogu još. Kako sam goj jaka i to, ali u silu ne mogu ići. A ti, tebi je mjesec dana kao godinu dana, znam. Da, ja kad sam bila 20 dana u Beogradu u bolnici, znači gledam plafon, brojim kocke, momenčim se dan godina. Slatko mi je ovo uvek da pričam, uvek da sumiramo na kraju sezone, ali eto,
i treba nešto da kažemo. Koji je tvoj generalni utisak posle ovih 14 epizoda? Da, što više radimo, sve smo luđi. Prihvatamo i nemoguće, iskreno. Ova sezona je bila dosta teška, zato što zapad ko zapad, sve nam je daleko. Imali smo sela gde smo putovali do 45 minuta kolima, kombi je putovao po sat vremena. Mislim na majstore naše. I više takvih kuća. Da, i više takvih kuća, tako da je generalno bilo dosta teško, ali što kažu, što veća muka, posle na kraju je veća pobeda, tako da... Jeste, da, tako i mi treba da gledamo. Koja je tebi bila najizazovnija kuća, na primjer, da je... Arilje je bila i najveća i najizazovnija i najviše slobode sam imao, s obzirom da smo dogradili veći deo kuće i nekako... I možda je to bila i najdalje. Da, možda nego to je bila. Mada sve je, mislim, kada pogledam Buđevo, Vojna vežba, Bajna bašta, selo Strmovo. Dosta. Dosta je, da, baš je. Dosta je bilo. Meni je utisak generalno ove sezone su deca. Imali smo preko 35 dece u sezoni. Eto vidiš, da. Baš onako, da kažemo... Da, mnogo smo i kuće prihvatili baš zbog te dece. Naprimer, kuću u Arilju generalno ne bi prihvatili ni ja, ni Aleksandar, da nije bilo... Da nije takva porodica kakva i jeste i da nisu deca tako divna. Ja kažem, opet ta kuća generalno nam je, da kažem, jedan od najvećih zaloga je što se tiče ne specijala nego kući. Mi smo bukvalno izgradili novu kuću. Ona je imala dve prostorije, sad je dobila celodnevni boravak. Tri spavaće sobe. Dobila je nov krov, dobila je, znači... Opet doživjeli smo i zimu na Pešteru, i leto, i vojnu vežbu, i sneg, i leto, da, sve je bilo. Ova sezona će nam ostati po tome da smo imali svašta nešto. Znači, nikad se nismo družili sa vojnicima, ja kažem, nikad, ja sam bio u vojci, pa znam kako je kad jedeš, ali mnogi naši nisu bili u vojci, pa ne znaju kako je vojnička hrana. Kad sam pričao da je to ukusno i... Lepo, nisu verovali. Moram da se zahvalimo pre svega vojsci na divnoj saradnji. Jeste, vojsci Republike Srbije na divnoj saradnji i svim lokalnim samoupravama. Hvala vam svima i mi u nove radne pobede. Da, radimo nešto novo. Sad nešto još luđe što bi rekli. Da, vidjet ćemo. Evo, posle 16 sezona moramo da promenimo nešto, pa vidjet ćemo sad. Ova kuća bogata... 500 kila dukata. Opšaša, opšaša. Opšaša, janaša. Još jedna sezona nam je gotova. 14 porodica koje uglavnom žive na teritoriji zapadne Srbije imaju svoj novi dom. Čuli smo da će biti jedno dugo, toplo leto, pa vam želim svima da se lepo odmorite i mi ćemo se truditi da se odmorimo, mada gotovo da naša ekipa nikada nestaje, jer se pripremamo za naredne sezone. Ono što je važno da vam kažem jeste da se prijavljujete i dalje na stamarumuakciji.rs. Samo se to ukuca i odmah se popunjava formular. Šaljite vaše priče, šaljite slike, prijavljujte ljude kojima je pomoć potrebna. Mi krećemo u nove akcije od septembra meseca na Prvoj televiziji. Još jednom veliki pozdrav u ime cele ekipe. Thank you.